Trenutna epidemiološka situacija u Aleksincu se komplikuje iz dana u dan. Imali smo najtežih subotu, nedelju, ponedeljak i utorak u ovom talasu sada. Praktično se ponavlja isti taj period od ta 4 dana od pre 3 meseca kada je bio prethodni pik. Da li će se ovaj pik ovde zaustaviti ili će nastaviti da raste, to će nam pokazati vreme, ali u svakom slučaju vidi se da je opuštenost građana, verovatno je to glavni razlog, dovela do ovako brzog skoka ponovo na isti nivo kao pre 3 meseca. Što se tiče Doma zdravlja Aleksinac, imamo dovoljno kapaciteta za rad COVID ambulante i to nije sporno, sporno je samo da li će sav ovaj vid ponašanja ljudi, to jest građana, možda dovesti do toga da zdravstveni sistem Srbije u globalu neće moći da primi u bolnici, neće biti mesta za toliki broj ljudi ako dozvolimo sebi da prevaziđemo ono što se dešavalo pre 3 meseca, jer tada sećate se da su bolnički kapaciteti bili potpuno ispunjeni do kraja. Vidite da državni vrh se sprema da napravi još jednu COVID bolnicu, sigurno upravo plašeći se takvog scenarija da ne dođemo u situaciju da nam ljudi umiru ispred bolnice, a nemaju gde da legnu.